šta po vama određuje jednog dobrog advokata? Dakle, za koga možete da kažete da je dobar advokat i postoje li određene predispozicije? Predispozicije postoje jer mora da dobro govori. Mora brzo da misli. I mora da ima prateće nauke uz njega. Znači, vrlo je važno da je čitao. Vrlo je važno da je išao u pozorište. Vrlo je važno da se s novinarima druži. Zato što će naučiti. Glumac je čovjek koji izgovara nešto što nije njegovo. Napisano i tumači tuđe emocije. To je upravo vaša uloga u sudu. Da ubedite sud da taj što je to uradio, to je normalno. Tako je trebalo da uradi. Onda kod novinara naučit ćete hrabrost. Znate, koliko god neko misli da je moćan u politici, njega izbuše novinari. Ne narod. Narod je na kraju. Desio se narod. Ma ne može da narod da se desi. Ne desi se ništa. Nema priča desilo se u devojke dete. Pa nije se desilo tako što je. E to i ovdje. I naučit ćete od novinara mnogo u tome kako da pribavite informacije. Kako da se ne plašite. Morate da vidite i da putujete i da razgovarate s ljudima. Najgore je kad se obrazite i pomislite da, znate, ponušit ću se popreš na sto, pa gledaš daleko. Da ste najbolji. Da ste najbolji. Najvažnije je da se družite sa običnim ljudima, s pukom, kako mi kažem. Jer od njih ćete čuti istinu. Možda neobrazovan, možda nećeš vas zadiviti, ali ćete za vas zadiviti i rezonom.